Pozorište na Terazijama je jedna od retkih pozorišnih ustanova u Beogradu koja već duži niz godina jasno definiše svoju programsku politiku, a to je igranje mjuzikla, što je čini jedinstvenom i izuzetno uspešnom. A i sama publika je to odavno prepoznala, pa su i njena očekivanja velika. Pre svega žele da uživaju u pravom pozorišnom spektaklu koji ovde i dobijaju. Zahvaljujući odličnoj koreografiji, muzičkim i glumačkim kvalitetima učesnika, orkestraciji, bogatim kostimima i scenografiji. A 2. oktobra ovo pozorište ušlo je u svoju novu pozorišnu sezonu, hit predstavama Mamma Mia i Cigani lete u nebo. Ove sezone pozorište na Terazijama slavi i obeležava 2 značajne jubileje, 25 godina od prve premijere Neki to vole vruće i 10. sezonu popularnog Čikaga na Terazijama. Očekuju nas i novi zanimljivi naslovi, a tim povodom naš gost ovog jutra, glumac, baletski igrač, komunikolog Dušan Kaličanin. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošao, Dušane. Bolje vas našao. Baš sam uživao dok sam slušao najavu i stvarno je velika čast biti deo jedne takve institucije. Apsolutno. Ja pretpostavljam da za tebe to i jeste čast kao i za ostale tvoje kolege koje igrate u pozorištu. O tome ćemo nešto kasnije, ali najpre kaži mi kako je startovala nova pozorišna sezona. Da li se i ovaj put tražila karta više? Naravno da jeste. Startovala je odlično. Krenula je sa 2 Mamma Mije koje su bile rasprodate pune, bile su ovacije, biskao i tako smo završili sezonu, tako smo počeli ovu. Tako da hit musical Mamma Mia, ko nije uzeo karte, neka žuri do pozorišta. Posebno moram da naglasim da su sada u ovom mesecu popusti za većinu predstava, tako da ljudi mogu da se informišu. Zato se traži karta više. Ljudi su želeli malo Terazije. Traži se inače karta više kada je reč o pozorištu na Terazijama i ljudi bukvalno ne pitaju za cenu karte jer znaju kvalitet koji za uzvrat dobijaju, ali svakako će da dobro doći mnogima ovi popusti. Pa jeste, ja vidim da su se ljudi uželeli su se Terazije. I pozorišta, generalno i pozorišta na Terazijama. Ja, sad dok smo pričali taj jubilej, 25 godina mjuzikla Neki to vole vruće, ja koji sam u pozorištu često odem i na balkon kad je proba, čak dođem kad je predstava da odgledam taj mjuzikl i uvek mi je iznova zanimljiv. I nikad nije dosta. I nikad nije dosta. Tako da ja želim još minimum 250 godina mjuzikla Neki to vole vruće, a takođe Chicago koji je, pa ja ne znam šta da kažem, meni lično je to možda naj definisaniji, upakovaniji mjuzikl kad su u pitanju koreografije i to da se nije negde mnogo menjao, jer dođe do promjena, glumac, glumica, razne neke stvari, a ovaj, iako je Chicago preživao neke promjene, on funkcioniše savršeno i meni je možda u vrhu od tih predstava. Tako je, opstao je i ostao sa istim kvalitetom i pored nekih turbulencija, kao što si rekao, ali pored hit predstava koje su obeležile prethodnu godinu, koliko će biti novina i novih naslova u ovoj sezoni? Pa, svakako će biti. Ljudi su navikli da pozorište na Terazijama uvek iznenadi svoju publiku novim naslovima i to jako zanimljivim. Ja sad ne znam koliko smem to da govorim, mislim da se to već šuška, ali neka ljudi još malo uživaju. Mamma Mia je nekako najsvežija. Viktor Viktor je mjuzikal koji još uvek takođe se traži kartu i nekako je i on relativno svež uz Mamma Miju, tako da, ali pored toga očekujte vrlo brzo jedan jako zanimljiv naslov, pa odmah zatim i nešto i malo drugačije i zanimljivo. Ali ja ne bih sada da otkrivam, naravno da znam o čemu se radi, ali za to ima vremena. Dobro, za to ima vremena, vidjet ćemo se, ali hajde umeđu vremenu da se podsjetimo predstava u kojima si ti igrao, nije ih malo. Da, pa postoje oni naslovi koji više nisu na repertoaru, a koji su bili, neki su baš vrlo aktuelni, bili su i hitovi i sa puno nagrada. Moja prva predstava je Maratonci trče počasni krug u režiji Kohana Mladenovića i ona mi je nekako, iako ta minijatura glumačka, donela veliki uspeh, zato što su mi ljudi tu primetili. Tako je, vrlo zapažena je bila tvoja uloga. Da, ljudi su me primetili i onda su usledile uloge u La Stradi, zatim u Buđenju. Odličnu kritiku si dobio za Buđenje. Tako je, dobio sam jako dobru kritiku i to je možda moja prva kritika koja, ja sam tu imao glumački zadatak, ali i prvi ozbiljan igrački zadatak i dobio sam dobru baletsku kritiku i tako sam zapravo bio srećen i imam sreću da sam u pozorištu potpisao i baletski ugovor, tako da je meni, no prostite,
velika radost da pored dramskog sektora jesam i deo baletskog. Jesi deo i baletskog i opet si imao tu sreću, imaš i dan danas da igraš rame uz rame bukvalno sa doajenima srpskog glumišta. Koliko ti je to iskustvo i taj rad pomogao da se izgradiš, da se formiraš kao umetnik sa obzirom na čitavu tu plejadu glumaca sa kojima si igrao? Pa, to me najviše ne... Jer akademije i studije su jedno sa jedne strane, ali biti deo scene posebno tako zahtevnog teatra kao što je pozorište na Terazijama je nešto sasvim drugo. Iskreno, ja sam uvek imao neku vrstu straha da dođem u to pozorište, jer kako god ljudi mislili o mjuziklu da je to jedan žanr koji je onako malo pojačan i možda lakši, ja mislim da je on zahtevniji. I malo sam se plašao, ali sam puno učio od tih ljudi. Posebno, ja moram da pomenem... Da, možda ko je najjači utisak ili možda... Pa, evo, Nikola Simić je stvarno, to je bila velika radost raditi sa takvim čovekom. Mi smo radili mjuzikl, mjuzikl producent je također na repertoaru, naravno, bez Nikole Simića, ali Rade Marijanović to radi savršeno i... dođite da pogledate, ali meni lično je bilo veliko blago da gledam kako taj čovek radi, sa koliko strpljenja on na probama stvara svoj lik, kako on prilazi mjuziklu, pevanju i svemu. Ne samo on, mislim, tu je, ja ne znam, velika je radost i kad izlazite na scenu i sa Danicom Maksimović i sa Ivanom Bosičićem, koji je mlađi, ali vi možete da učite i od mlađih od sebe i od starijih, ali to je stvarno bila velika radost da uz takve glumce dolazite na scenu i to što ste rekli da je akademija jedno, a praksa drugo, to je kao i u svakoj profesiji. Mislim, i lekar uči, ali dok hirurg ne operiše, ne može baš tačno da zna šta je. Tako da je meni bilo značajno da sam još na akademiji, krajem akademije došao u pozorište na Terazijama i evo ostao, pa ja, meni je ovo deveta sezona. Deveta sezona, da, sledeća je jubilarna sledeće godine, ali sudeći prema kritikama, izuzetno si talentovan i kao dramski i kao baletski umetnik i upravo iz tvog ugla, evo malo čas i jesi delimično to pomenuo, ali koliko je zaista mjuzikl zahtevna forma? Šta je tu najbitnije, šta je tu presudno? Mislim da je najzahtevnije zato što neminovno iziskuje da dominirate u dve oblasti. Poželjno je da dominirate u sve tri, da igrate i da pevate i da glumite. Nekako su oni nas tako birali da zaista poznajemo dobro dve oblasti, a svi mi u pozorištu radimo da razvijemo onu koja nam je slabija, ako je slabija, ili da održavamo ono u kojoj je naš kvalitet. Tako da mi svi odlazimo na te baletske vežbe, igračke vežbe, na jazz balet, odlazimo na pevanje, kada se rade nove predstave, po ceo dan smo u pozorištu. Šta to znači, po ceo dan? Koliko to radi? Da, pa vi krenete od jutra i zavisi kakav raspored vas sačeka, vi dođete ujutru, prvo uradite, ne znam, to bude, na primjer, prvo budu baletske vežbe, onda redovna proba za repertoar koji... Dakle, onaj dramski deo, ja? Tako je. I koreografski. Probate sve što se tiče onoga što je repertoar. Onda ulazite u probe za novi projekat i oni imaju prioritet. Onda ste posvećeni, zavisi po rasporedu, odlazite na pevačke, glumačke i koreografske probe. Znači, nemate jednu probu u toku dana za projekat, nego ste podeljeni, radite po sektorima i na kraju sve to sublimišete i izlazite kao gotov projekat. I mislim da je velika... radost kada ljudi dođu i čuju orkestar i pogledaju i kako god to delovalo sve šareno i zabavno, veliki rad stoji iza toga i to pokazuju gosti. Ne sumnjam u to, zato te i pitam. Prosto veliki rad, veliki trud jer se konstantno morate usavršavati, raditi na sebi, to i u ostalom i publika očekuje, sa obzirom da je reč o pozorištu na Terazijama, ali malo da se podsjetimo i tvojih početaka. Čini mi se da tvoj prvi nastup je bio na Svetskom kongresu igre u Atini 2006. godine, kada postaješ aktivan u klasičnom baletu. Ali šta je to što te opredelilo pre svega za igru i za balet da ostaneš u ovim vodama? Pa ja sam upisao akademiju, na drugoj godini glume sam dobio poziv zahvaljujući profesorki scenskih igara Veri Obradović, koja je poslala jedan moj snimak i dobio poziv da odem u Atinu 2006. godine i nastupam
na stadionu, peace and friendship. Mislim, to sve zvučalo pompezno, ja nisam imao neku svest, pa nisam imao ni tremu. I dobio sam silne stipendije i ljudi su procenili da imam taj talenat za igru i dobru predispoziciju. Nisam prihvatio ni jednu stipendiju, zašto sam želeo da se vratim glumi. Bio sam jako zadovoljan svojim obrazovanjem i onim što Srbija meni pruža. I tu je zapravo pozorište na Terazijama uspelo da ostvari sve moje želje, da ja spojim glumu i balet, to jest igru. I tako je krenulo, a kako će se sad to odmicati i razvijeti, vidjet ćemo, zato što se ja nekada više posvetim baletu, pa onda nekad najde malo više te glumačke aktivacije, nekad malo više snimam, ali dobro je da je krenulo. Sve je to blisko, sve je to povezano. Sve je to blisko i meni je nekako, uvek me ljudi pitaju da li ti je bliži balet ili gluma, ja zaista ne odvajam, meni je sve što je scenska umetnost blisko i trudim se da zapravo sve to spojim. Tako da ja uživam u obe stvari i uživam u pozorištu na Terazijama baš zbog toga što mogu da to spojim. I da sublimiraš. Ništa lepše od takvog spoja, definitivno, ali pitala sam te to zbog toga što verovatno publici to baš i nije poznato kada si ti u pitanju kao veoma mlada, trenirao si karate i nosila si, čini mi se, brown pojasa, a bio si prilično uspešan i u streljaštvu, ali to nije bilo dovoljno jako da te ostavi u sportskim vodama. Pa da, ali kažu, rekli su... Ali ima tu neke veze. Pa da, rekli su stručnjaci da zapravo, pošto ja jako relativno kasno, zapravo kasno počeo da se bavim baletom sa 20 i ne znam koliko godina. Da, to jeste kasno. To je jako kasno, ali kažu da sam zapravo uspeo da savladam raspon i te fizičke neke potrebe, zahvaljujući baš tome što sam trenirao karate dugo i bio dobar u tome, zbog tih pozicija, visokih nogu, udaraca, koje su ostavile tu neku fizičku pripremljenost za bavljanje baletom. Streljaštvo mi je puno pomoglo u koncentraciji, koja je takođe bitna za glumu. Ja čak imam i neka srebra, bronze u streljaštvu, dobro sam se bavio time, ali sam nekako sve što sam u životu radio i kao mlađi i sada trudim se da infiltriram u svoj posao, u život, u pozorištu, u scenu. Tako da sam koncentraciju i streljaštva koristio za pažnju na sceni i ulogama, pošto umem da lutam, a predispoziciju iz sporta kojim sam se bavio sam koristio u onome što balet iziskuje. Balet kao vrhunska estetika, pored tog fizičkog momenta, iziskuje i mnoge druge stvari. Apsolutno, apsolutno. Čini mi se da si dobro uspeo to negde da infiltriraš, a pošto si pomenuo malo čas da si se kao mlad bavio mnogim stvarima i radio mnogo toga, i ja ću samo delić toga pomenuti, recimo, koliko sam videla sa 15 godina si pobeđivao u epizodama jednog od prvih kvizova za mlade talente, pa si onda krenuo po raznim televizijskim formatima, gledaoci te pamte po brojnim ulogama u televizijskim serijama, recimo. Devetu sezonu, kao što si rekao, si u pozorištu na Terazijama, gostovao si na sceni Madlenijanuma Narodnog pozorišta, ali si isto tako učestvovao u jednoj vrsti nesvakidašnjeg eksperimentisanja u medijima, jel tako? Pa su gledalci mogli da te vide i u našem realitiju u Maldivi, ali nekako i pored svega toga ostao si veran pozorištu i ta ljubav je nekako prevagnula, čini mi se. Tako je, pa ja uvek i kažem, jedini realiti u kojem sam bio je jedini u kojem bih se ikada i da se ponovo rodim pojavio od svih formata, zato što je on zaista imao ono što je meni lično i intimno bilo potrebno da ja eksperimentišem. I stvarno nosim sve najbolje utiske i pored toga da su bile neke priče, da sam se ja tamo razbolao i tako. Naravno, ništa nije lako, ali to može da vam se desi i u realnom životu. Sigurno. Tako da ljudi me stalno pitaju kakve utiske nosim. Zaista nosim fenomenalne. Meni je reality pomogao da drugačije sagledavam neke stvari i kao što sam govorio pri ulazku, više sam se bavio sobom i time da pobedim sebe, a ne drugi, da drugi ubeđim. Vidim da su ljudi to lepo shvatili i lepi su komentari na ulici i mnogo mi je to značajno, zato što je to spojili smo i lepo i korisno. Stvarno sam uživao, ali na pitanje da li bih se opet negde vratio, zaista ne bih. To je to. Meni je bilo divno i mislim da ću za sada ostati u svom poslu. Jedna vrsta iskustva koja je bila potrebna i to je to za sada. Dobro, u kojoj predstavi te gledamo? Ove sezone me gledate u predstavi Viktor Viktorija. Pozivam sve ljude da kupe karte, da to dođu da odgledaju. Producenti, Zona Zamfirova, Grg Zorba i Glavo Luda.
Mama Mia. Nadam se da ništa nisam izostavio. Mi stalno kolege u baletu uskačemo jedni drugima. Znate da taj posao neminovno nosi povrede. Tako da smo svi tu. Tako da će me neko možda videti i u Ciganima. Nekoj drugoj, da, predstavi. Da, znači to nije... Mi uskačemo i ja sam zapravo u musical Glava luda uskočio. To nije bilo primarno moje mesto, ali to se dešava. Tako da, eto, možda će mi neko... Gledajte sve predstave ko želi. Apsolutno. Inače je to preporuka, sve predstave i repertoar kada je reč o pozorištu na Terazijama. Ovog jutra obradovat ćemo jednog našeg gledalca, jednog ili dvoje. Da, ja sam uspio da... Da, dve karte za predstavu Ženitba i udadba 13. ovog meseca. Dva puta po dve ili jedna? Ne, dve. Znači, za jednog gledalca po dve karte. Ovog jutra za Ženitbu i udadbu. Da. Da, koja je na repertoaru 13. oktobra. Da, i evo ja imam repertoar kod sebe, pa evo mogu već da najavim 9. Neki to vole vruće, 10. Grk Zorba, 11. Producenti, 13. Ženitba i udadba, 15. Viktor Viktorije, 16. Mama Mija, 17. Cigani lete u nebo, 18. Zona Zamfirova. Znači imate sve na društvenim mrežama. Apsolutno, to sam... Pozorište na Terazijama, možete da se informišete i da pogledate. Ima tu silnih nekih popusta, tako da dobro nam došli. I da kažem samo svim ljudima koji mi pišu na tim društvenim mrežama koje smo pomenuli, koji žele da me vide u predstavi i uvek pitaju da li možemo posle toga da se vidimo, slikamo sa mnom, sa ljudima iz predstava. Naravno da možete, sačekate nas. Mi vrlo brzo izađemo posle predstave, tako da svi koji su mi pitali, da, mogu da nas... Da, mogu, naravno. A da, možete i vi ko se prvi javi. Dakle, danas na naš broj telefona 377-8302 od 11 do 12 časova dobit će dve karte za Ženitbu i udadbu koja je na repertoaru 13. oktobra na odličnoj sceni pozorišta na Terazijama. Dušane, sve najbolje i nadam se da ćemo se uskoro videti i da će biti sigurno novina. Ja se nadam, hvala vam puno. Hvala mnogo. Dušan Kaličanin, glumac i baletski igrač i komunikolog, bio je naš gost, a mi nastavljamo dalje.